Šta vam, Pavle Skobar, šta mu je? Samo želim da se obratim u deci, nemojte da gledate ovo. Gde ste, Marčić, kako ste mi dobri boban? Ha, kao što po naslov klipa, danas radimo reakciju na novu porodicu koja mi deluje onako nešto slično Kardashianovima, a to je porodica ADAKTAROVI. Znači, jedva čekam da im, ja sam vidio par nekih isječaka, oduševio sam se, meni su sjajni, znači sjajni su, evo podrška, meni su Ara i Baba najjače, najopuštenije o komentarih, podržavaju tako da super, imaju 113.000 lajkova i 600, imaju 113.000 pregleda i 600 lajkova, to baš i nije najsjajnija računica, ali nema veze, sa nama je tu danas Bobi, Bobi, gde si Bobi? Bobi? Sharke? Bobane? Sharke? Gde si Bobane? Kako si se sakrio? Ja... Kolega, kako ste kolega, ej! Svi su pisali ponovno, snimao neki klip, pa evo, ja ste dovoljno da snimao reakciju na ADAKTAROVI. To je na nova porodica. Dobro, ja sam tužan. Što si tužan, šta ti je? Danas sam tužan mnogo, jer mi se dešavaju neke stvari tužne. A koje? Neću da prenosim tuđu energiju na mene i na loše stvari. Dobro. Suzdržan ću da snimam moj klip. E, vidi kakav miš imam, a? Gde? Ha, evo ga! Da. To je onaj najbolji... Ovo je inače najbolji gamerski miš. To je onaj najbolji miš što bih svih možda trebali da ga kupi. Da, e da, jes. Ovo je najbolji gamerski miš, tehnika.rs, sponsor ovog klipa. Inače, ovaj miš košta u radnjama, neću reći kojim radnjama, ne damo reklamu, 20.000. A na ovoj stranici ovaj miš je 125 €. Znači, nije nikakva prevara, nije nikakva glupost. Braća, ono, znate, znaju da rade biznis, znaju da rade posao. 125 €, znači možete uštedite ono 60-70 € na ovom mišu, imate naravno i garanciju, nov neotpakovan miš i ne samo to, na ovoj stranici imate sve žive miševe, podloge, komponente za kompjuter, tako da je stranica sjajna, tehnika.rs, da li si zadovoljan ti? To je najbolja stranica miš i da stvari da se igraju igrice, to su najbolje. Tako je, znači, najbolja stranica, znači, bukvalno sve imaju i mnogo jeftinije i nemojte kupujete ono, dajete besomoću mnogo para kad možete platite 40% jeftinije. Znači, je li tako, bolje kupi kod njih? Da, tako je. Tako je. Šta kažeš da damo nekom ovaj miš, sljedeći klip, na giveaway, da poklonimo miš. Sljedeći klip giveaway-a i ti mi ćemo da poklonimo miša. Evo, poklonit ćemo ovog miša, sljedeći klip, obećao sve o sljedećem klipu. Sad sam samo pokazao stranicu, pogledajte stranicu, šta god nam treba podloge, šta god, sve je 30-40% jeftinije i to je to. Tako da mi idemo dalje u klip. Možemo počnemo. Meni je... Ja se izvinjam... Dobri outfit. Dobri outfit i sponsor klipa kontejner. Ja sam video ADAKTAROVI, uživo sam ga video. Stvarno, gde? Ovo je meni... Znate koliko je on veliki? I on je meni... I on je superiška čovek. Ja volim da gledam ADAKTAROVI. Takmičenje ko uradio više operacija na teren. Gledaj ti ovo, buraz. A ti hvališ, izvini. Ne znam samo zašto vrećeš. Sve vezano za mog večerašnjeg gosta je istina, osim svih ostalih stvari koje su laž. Kakva smicalica reči, sjajno. A nemoj me hejteš za sve što kažem. Podrži me nekad, kolega. Zašto me lupaš? Zvaki put? Kada lupiš tako? Svi u komentarima, nemoj da udaraš i da vrećeš. Dobroveče, Adame. Dobroveče i vama. Glavno pitanje koje zanima cijelu Srbiju. Ko si ti zapravo? Ko ste vi? Kakav to osmeh. Kako me zove? Ja sam Adam ADAKTAR. Mi smo ADAKTAROVI. Mi smo jedna sasvim obična porodica, osim onda kada to nismo. Dobro. Dobro, Akice. Ko sam ja? Koja muzika ko za rad da se sprema? I na mog uspeha. Ovo su sve poznate... Dobro, čekaj. A da, on im radi obrve. Ti nisi kao nade, moj radi obrve. Ne, znao se, kažem, on im radi obrve. Pa ni sad prikazujem radi obrve, nego znam inače. Ovde se sve poznate ličnosti što pevaju pesme, tu se šišaju. A dođi svi kod Panjkovića, bolje. Kakav efekat, vidi. Dario, otkaz, daj, zovite mi ovo koje je montirao da meni montira klipove. Gucci, Versace. Prvih 15 sekundi, 400 brendova i to je to. Svi mu znaju šifru, otako mu neko upadne u gajbu. Svi znaju šifru. Sve je spremno, svi čekaju samo tebe, sad su mi javili. Šta vam, Pavle Skobar, šta mu je? Svi tebe čekaju, jel vozilo će spremno, spremno je. Nije ovo James Bond kuća, šta ti je? Ja
sam čuo da su abnormalno skupe cene za da, učenje. 500 evra, znam da je rađenje obrova. Da ti uradi obrova, da ti istetovira. Inače, po 100-200, kod njih je 500. To sam čuo. 500 evra da ti neko istetovira obrova. Vi, devojke, ste degenerici, ali mogu to da vam kažem sam. Da li si ikad, na primjer, ženi nekoj koja normalno ono, sama uzme iz depona, skine obrovice, si joj nekad gledao obrovice? Pa ne, ali sad će ti neko reći, pa to se primeti. Ti možda imaš lepe obrove. Moraš bre u pizdu bre materinu. Ali to meni nije loše da ja lupam, platim i 2-3 evra za njegovu akademiju, ako će onda me nauči da radim obrove, da naplaćam posle 500 evra. Što da otplatim za 5 obrova, ću da otplatim celu školarinu, razumeš? A ne, ne, ne. Ne? Je to tako, ne, ne. Ne, samo ona plaća 500 evra, ti naplaćaš 100 evra. A upravo tako, zato što on bolje zna. Ha? On bolje zna da nacrta tu, kad ga, linijicu, kad ga... On i on može sebe kupi Versace posle. On to bolje, pa ti je pa on to bolje. Ne znam što da radim, umaram hitno da dobijem Adama. E, devojke, evo vam scenarij ovde. Kamera kreće sad. Ja, ne znam gde je Adam. Moramo ga dobiti. Ja, hitno je. Ali zašto ljudi pokušavaju ovo da rade ako ne znaju da glume? Da, bravo, bravo, sjajno pitanje. Evo, na primjer, serija Igra sudbine. Ne, ja gotivim tu seriju. I čak sam je pogledao malo. Ne možeš... Kada... A, nemoj da mi se smiješ više. Kada u klipovima gleda 300.000 ljudi i ti onda zna da mene uvijek pokušaš da, i da me vređaš i da me poniziš i onda će meni vređaš. Konstantno se igraš sve vreme sa tim i konstantno sve vreme kao pravi krvoločni prozezač uvijek meni. Ako smo došli da snimamo klip zajedno, došli smo da snimamo klip zajedno, a ne da te me konstantno. Izvini. Šta je bilo, šta se desilo? Ti znaš da je sada ovde došla? Upravo tome se i radi. Što ona tu, niti imala zakazano, niti šta, da mi na slobodan dan. Kako glumi? Ne, vidi, sve sa kamerom ovde. E, imala zakazano. iPhone. Kako glumi, dobro. Ne možemo da dobijemo Adam. Ne, apsolutno, Tane Nikolic. E, nisi blago kaki od ovoga. Ali on ti ima Versace ogrlicu. Versace čaj. Slomio ga, brat. Slomio ga. Mnogo ga je slomio Adam, brat. Sve će si... Ovo, Adam je došla na Nikolicu, šetala je samo u lokal i ušla kod vas u ordinaciju. Šta da radimo? Čuo sam se sa Anom Nikolić i... Jednoko mu je pla... Bata reptil. Sad reptil, brate. To što ti ne kapiraš da je to... A, sad ima Louis V ogrlicu. Što malo prema Versace. Ovo i treba da se radi u Srbiji. Zašto smo mi kao nacija mnogo glupi? Treba. Kad može Andrija jo da igra onako, brate, možete i Adaktar da snimi ovo. Hvala da radi obrve, usne. Ja sam joj rekao da dođem. Želim sad da im profil osobe koja je ovo stvarno upali TV i kao gledao. I kao počinju Adaktarovi. Ako postoji takva osoba, volili bi da ga poznam. Da mu čisto onako kažem muže od derana. Eto. Samo ako da mu kažem ne čao, brate, mnogo si. I to dodo. 100 puta sam rekao da nema potrebe za bilo kakvom dramom. Oni kao da ne znaju da Bog nikada ne kasni, samo svi ostali dođu ranije. Halo. Kako si? E, evo me, idem nešto završim. Dobro, dušo, ja te... Njemu je život baš u guži svaki dan. Vrati šta je? A? On mu je vozač. Šta on ga čeka ko NPC tako svaki dan? Ne razumem. Ili ima 100 vozača na 100 lokacija? Ne mogu, brate. Ovo mi je ravno samoubistvo gledanje vlajke. Ovo je, brate. Ne baš više. Da li moguće radi ovdje? Ivana? Sada Ivana, bum! Kako sam poštovao Ivanu, bum i Korić, brate. To je ne poštoje što uradila obrve. On je čula da su Adaktarovi najbolji u tome i uradile. Dobre, Ivana... Razočarenje veliko. Ljudi, lupite subscribe i like. A sledeći klip idu prvo dađe 100%, da se lepo smemo, ne ovo. Ovo je vrata. Samo želim da se obratim u deci i nemojte da gledate ovo. I nemojte se ponašati kao Aki. Juče brimo crnu kosu, prošli epizodi. Zašto Sharke ne možemo više reagujemo na ovakve klipove? Zato što su ljudi provarali da što si veći debilko i što si veći degenerik, mi onda uradimo klip na tebe i onda sve više ima da više, znaš, nije zanimljivo više da, meni nije zanimljivo, brate, ja kad njega vidim, ja bih samo, brate, ono, scrollnuo. Prvo dađe mi je top i dalje. Dobro, prvo dađe su... Su posebno nešto. A ovo mi je baš slamanje, ovo je baš too much debilizma i glupiranja. Za opet kažem, zanimljivo samo ko gleda ovo, brate. Ko uzme i snimi kao i gleda, ovo je super, brate.
Pogledaj samo u njušku i probaj da se ne nasmeš. Gledaj ga. Zato što je svaki dan drugačiji. Sad je crn. To su klipove od ranije, pa su se vratili ovam. Dobar dan, poštovani gledalci. Izvinite zbog prekida programa. 26. avgust, 10 uveče. Vreme je polećen. Ne znam šta bih rekao za Adaktarove više. Mojke, noška mi je ono muka mi ovo ti bor za njih. Hvala što ste gledali klip, a sljedeći klip će neki provodađi, jer smislimo nešto. Ovo više, ovo je jedan klip i dosta, evo stvarno radili smo reakciju, ovo je Bože sačuvaj. Hvala što ste gledali klip, mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. A do tada veliki, veliki pozdrav, ćao!